Zdravo! Pretpostavljamo da ti je prethodni video pomogao da upoznaš Scratch okruženje, a da ti je sopstveni istraživački duh obezbedio da se u njemu potpuno komotno osjećaš. Takođe, uvereni smo da već imaš kreiran svoj Scratch nalog, kao i instaliranu offline verziju Scratcha na sopstvenom računaru. Dakle, definitivno nema prepreka da tvoja programerska avantura počne. U ovom videu pokazat ćemo ti kako da kreiraš jednostavan linijski program sa veselom temom. Hajde da ispričamo vic zajedno. Evo nas u radnom okruženju Scratcha, a vic koji smo izabrali je kratak i glasi ovako. Perica pita mamu: Mama, hoćemo li u zoološkom vrtu videti i rodu? Mama kaže: naravno, Perice. Perica kaže: super, baš me zanima da li će me prepoznati. Znači, jedan kratak vic ćemo pokušati da programiramo u Scratchu. Ono što prvo treba da uradimo jeste da razmislimo o ovom zadatku. Treba da napravimo, program koji simulira razgovor između Perice i mame. Ova maca definitivno nije ni mama ni Perica, zato ću je obrisati. To mogu da uradim tako što kliknem desnim klikom na samu macu ili na ikonicu mace i izaberemo opciju obriši. Dakle, ostali smo bez mace i sada nam definitivno trebaju dva nova lika, mama i Perica. Hajde prvo da izaberemo lik mame. Klik na izbor likova iz biblioteke, odabrat ćemo ljude i evo možemo da uzmemo ovu devojku da bude mama. Sada ćemo da izaberemo lik koji će predstavljati Pericu i učitat ćemo pozadinu za našu pozornicu. Kao što vidiš, likovi ne stoje realno. Pomerit ćemo Pericu, zatim mamu. Takođe, vrlo je čudno što mama ne gleda u Pericu. Ako razgovaraju, likovi bi trebali da gledaju jedan u drugog. Pogledaj ovde, postoji dugmence, okreni se levo i desno. Kada kliknem na ovo dugmence, mama se okreće prema Perici. Takođe, potpuno je jasno da je ova mama nekako suviše niska. Sećaš se alatke za uvećanje likova? Nekoliko puta ćemo kliknuti da mama postane realnija. Evo, ovako. I čini nam se da sada postoje svi uslovi da u stvari napravimo program. Da bi napravili funkcionalni program, prvo moramo dobro da razmislimo. To je ono algoritamsko razmišljanje. Kako da osmislimo pravilan niz koraka koji će nas dovesti do zadovoljavajućeg rešenja, odnosno do ispričanog vica. Bilo bi jako dobro da naš program započne da se izvršava kada se dogodi nekakav događaj. Recimo, kada kliknemo na ovu zelenu zastavicu. Znači, kada kliknemo na tu zelenu zastavicu, bilo bi dobro da naš Perica izgovori pitanje mami, da mama zatim odgovori na to pitanje i da Perica da završni komentar i naravno za kraj bilo bi simpatično kada bi se mama i Perica nasmejali. Hajde da vidimo kako to treba da se isprogramira u Scratchu. Krećemo od događaja, dakle kada je kliknuto na zelenu zastavicu. Obratite pažnju da se ovi blokovi koje sada slažemo odnose na Pericu, zato što je Perica zaokružen plavim ramom. Dakle, kada je kliknuto na zelenu zastavicu, idemo na kategoriju izgled, izabrat ćemo blok koji kaže izgovori nešto tokom 2 sekunde i ovde ćemo otkucati ono što Perica pita mamu. Podesit ćemo da ovaj oblačić sa ovim tekstom traje 4 sekunde. Sada je jasno da mama treba da odgovori na Pericino pitanje. Biramo mamu i sada slažemo skripte za mamine aktivnosti. Dakle, kada je kliknuto na zelenu zastavicu, šta će se dogoditi? Pa to je onih 4 sekunde u kojima Perica mami postavlja pitanje. Dakle, za to vreme mama treba da čeka. I to neka mama sačeka čitavih 5 sekundi.
nakon isteka 5 sekundi mama treba da kaže: naravno, Perice, i mamin oblačić je sasvim dovoljno da traje 2 sekunde. Nakon maminih reči, Perica treba da kaže svoj zaključak. On treba da izgovori: super, baš me zanima hoće li me prepoznati. Međutim, moramo ovde da napravimo takođe jednu pauzu, odnosno Perica mora da ćuti 2 plus 1 sekundu dok mu mama odgovara. Dakle, čekaj 3 sekunde i izgovori ove reči. Hajde da vidimo šta smo do sada uradili. Program možemo da pokrenemo tako što kliknemo na zelenu zastavicu ili uradimo dvoklik na ovu ovde pločicu. Definitivno radi. Sada još samo je ostalo da dodamo malo smeha. Da vidimo kako to da učinimo da se mama i Perica nasmeju. Imaš li ti neku ideju? Nama se čini da je prava stvar da se u ovom trenutku poigramo sa kostimima. Hajde da vidimo da li postoje kostimi naših likova koji predstavljaju smejanje. Dakle, Perica, njegov kostim broj 3, deluje kao recimo nekakav smešak, a da vidimo šta je sa maminim kostimima. Evo kostim broj 3, mama je baš radosna. Ok, naravno ovde bi bilo zgodno da okrenemo mamu kao i prošli put, znači u kostimu 3 mama treba da bude okrenuta prema Perici i vraćamo se dakle na naše programe. Scratch sam čuva promene automatski, dakle nije neophodno da ih mi sačuvamo i ono što je ovde sada bitno jeste da se setimo da je Perica izgovarao njegov zaključak tokom 5 sekundi, pa ćemo da kažemo, dakle neka mama čeka 5 sekundi, to je ono vreme dok Perica govori, i onda neka promeni kostim u kostim za smejanje. Znači, izgled mamin, imamo zameni kostim sa ovim kostimom koji je bio treći, on se zove ABC. Ok, vraćamo se ovde i iz padajuće liste biramo mamin treći kostim i naravno hajde da podesimo kostim za Pericu. Naravno, primećujete da se mama i Perica već smeju. Dakle, naš program moramo da doteramo tako da obezbedimo da na početku mama i Perica nemaju ova nasmejana lica. Hajde da vidimo Pericu. Dakle, pre nego što on bilo šta izgovori, neka njegov kostim bude onaj prvi kostim. Evo, spajam sve blokove i naravno istu stvar ću uraditi i za mamu. Hajde sada da probamo. Znači sada definitivno radi. Hajde da vidimo hoće li se nasmejati posle njegovih reči. Ok, dakle promenili su se kostimi. Ono što bi mogli još da uradimo sa kostimima jeste da promenimo kostim i tokom samog govora, recimo kod Perice. Dakle, kada izgovori super, možda bi bilo dobro da zamenimo kostim sa ovo kao da se pita da li će ga prepoznati. Hajde da vidimo. Možda i ovaj kostim da odaberemo. To je četvrti kostim, znači kostim E. Ok, vraćamo se u skripte, dakle biramo ovaj četvrti kostim i sve spajamo. Hajde da vidimo sada, da testiramo. Mama kaže naravno Perice, Perica kaže super, baš me zanima hoće li me prepoznati
i onda se oboje smeju. Još bi bilo interesantno možda da dodamo i kako kažu dok se smeju ha ha, pošto ovde definitivno nemamo zvuk, ili da čak snimimo zvuk kako se njih dvoje smeju. Hajde za početak neka oboje izgovore ha ha. Napravili smo naš prvi linijski program. Jeste jednostavan, ali je prvi. Daćemo programu ime vic i objavit ćemo ga. Program objavljujemo tako što kliknemo na dugme objavi, odnosno deli. Evo kako izgleda javna strana našeg projekta, odnosno programa. Ovde treba da kažemo našim korisnicima, drugim skrečerima kako da pokrenu program. U ovo polje unosimo ko su autori programa. Sećate se onog prikaza preko čitavog ekrana. Evo, pokrenut ćemo ga. Nadamo se da nije bilo teško. Sada znaš da programiraš. Uživaj, vežbaj. Vidimo se.